Ajde, jedno prvo obećanje, kažu da treba da se protera jezero ispod mosta, jel može? Može! Da se ovo avrlje ovamo počupa da napravimo kupalište. To su neka prva obećanja, hvala što ste se okupili u ovolikim broju. Iskreno nisam očekivao ovo, ovo je prvi grad koji nas je dočekao ovako posle onog, onog skupljanja potpisa. Svaka vam čast, divni ste, majke mi. Sad ću da... pokažemo ovim domaćim okupatorima da nas ima, a ima nas, hvala Bogu. Sve što treba da uradite, ljubio štika, znači drugog samo dovodite peticu da zaokružite. A ja znam da je teško jako da, da zaokružite pet, jer svuda je šest. Ništa šest. Šest je loše. Pet je dobro. Slušajte sad ovamo. Sad ću siđen dole malo da se isfotkamo, da me ne biste rasvlačili ovde. Znači, 10 do 20 fotografija, ja mislim da je to u redu. I nakon izbora, 50 dinara komad. 50 dinara komad. Kad postane predsednik, nisam rekao jednu stvar. Ja sam rođen ovde. Majke moje, majka me rodila na ovom jezeru ovde. Nije stigla do porodilišta i tu me izbacila u jezeru. Zato plivam dobro i ovaj. Ljubi čika. Isto, bez sikiranja, samo jako. Kapričoze ćemo poslije da vam donesemo. Ništa sendviči. Uću. Šta kažete? Vrlo rado, gospođo, ali ne pijem dok sam u kampanji, jer kad se napijem mogu haos da napravim. A mogu se popiti sa svima, neće o to. Hvala vam još jednom, divni ste, nadamo se, mislim šta se vre nadam, u prvom krugu dobijam. Dobro. Hvala još jednom ljudi, sad ću siđem dole, nemojte, molim vas da me vucarate, ovdje po livadi, idemo lagano, sve polako. Grupne fotke. Kako? Grupne fotke. Može, ajmo jedna stvarno, bez rezesa, ajmo jedna grupna svi, a? Može. Damo dole i ono... Ja to sad ću vucati. Ajmo svi. Mi ovdje dole, ti gore. I ovdje, ja stigam. To, a odavde. Može. Ajde, skupite se malo, molim vas, a?